Evo jedan intervju koji je dugo bio skrivan od očiju javnosti, vezan za Bibu. Kad ste došli u Beograd, kako vam se tada činio Beograd? Šta pamtite iz tih studentskih dana? Pa pamtim, kad sam položio prijemni ispit na akademik, nešto sam šetao Knez Mihajlovom i sreo sam Vuka Karadžića. Onda sam mu prišao i rekao da sam dobio šugu. Vuk rekao, majmune, dođi. A onda je pukla septička jama i to se izlilo i zaledilo. I mi smo napravili dva gola i to je jedno dva dana smo vrištali od sreće i igrali hokej. Dobro, sad ti studentski dani, to je Beograd 80-ih. Kako je to izgledalo? Pa, šta da kažem, ja sam otišao u studentski grad. Dobio sam tamo sobu, imao sam neka 3-4 cimera, svaki od njih imao, ja to nisam znao što to znači tada, pomoćnog pedera. Ja u jednom trenutku vidim da tu spava 8 ljudi, ima 4 kreveta. I onda vam se dopalo? Pa, šta ja znam, meni se to dopalo ovako kao neko druženje tu, ali i dalje nisam znao ništa o svemu tome. Bilo i nekih ljubavi velikih, epohalnih. I kad ste rekli vašima, porodici? Pa ne, super sve što. Hvala na razgovoru. Meni je bilo lepo. Ja i dan danas ne znam tog pomoćnog pedera. Šta to tačno znači? Dobro montažo. Dobro, stvarno šta ti je sećanje na studentske dane? Pa, ne znam, bio sam vrlo kratko, tako da i nemam neko veliko sećanje. Ali to znam. Kad sam došao tamo, stvarno su bili neki... Ne znam, neki ljudi, bilo je kreveta i sad 4 kreveta, svaki ima, kaže, pomoćnog cimera, neko, sad je rekao, pomoćni cimer, kaže, pa to je onaj koji nema studentski doma, spava tu, sa tobom.